Ćao ljudi, dobro došao i video. Bolu me leđa odjednom jako, ne znam zašto, ali jako. I kako sam se teglio ovamo, i pre toga da ne kenja da mi je sad prošlo kroz glavu, ali imao sam ideju pre toga da sam malo dugosim, smanjim. Neko me je pitao za muziku koja je, evo ova muzika kao prvo. Jones Balkanac, ja sam napisao Jones Jaguzin, ali moja greška. Kogod je se pitao za muziku iz intra, eto, to je ta. No. Prošlo mi kroz glavu, ili negdje, ne znam da je prođe to, ali valjda tu. Da trebam nešto učiniti kako bi možda pomogao nekom na neki način. A jedan od načina je tih. Ovo sad govorim za sve ljude koji budu gledali ovaj video možda. A nisam im predložio ili ponudio svoju pomoć. Tako da i za te i za ove druge kojima već jesam mogu se javiti da to rešimo. Što više ako se javite, možemo grupno da uđemo i da rešamo to. No. Šta sam imao u devet? E, na primjer, mama sa Esat, on dobija sako od, ne znam ko joj želi, Skegro streama. Možemo ga boostati polako do 1000 subova. I svi ostali koji igraju Fortnite i hoće da nameste sa kod i da počnu zarađivati tako što će neko koristiti njihov kod i imati supporter i ostalo. Spreman sam da pomognem određenim ljudima koji pokazuju neki kvalitet ili volju, neku želju za time, ljubav. A ovo sa kodom u Fortniteu može samo da im pomogne. S obzirom da je Epic Games menjao dosta toga u celokupnom sklopu svega u tom sa kodu, zaradi i ostalo, sada ima toliko toga da se podešava, toliko toga drugačije i mislim da neko treba da kaže bar nešto, s obzirom da je Fortnite kanal i malo sad muzički postaje nešto se dešava. Imam želju da pomognem ljudima oko toga da to srede, jer više stvari u pitanju. I verujem da mnogi ne znaju, kao na primjer sad, ono, neću da nabrojem ljude, ali eto da spomenemo Paleta, on je imao nekih pitanja u vezi nečega i tamo smo podešavali. On je nedavno stigao do 1000 subova na YouTube-u, ali je otišao na Trovo. Ne znam koliko, šta će dalje to, ali je otišao na Trovo i možete ga tamo gledati, ali je namestio i sa kod sa YouTube kanalom. No sad, ima da se podešavaju platforme, zakačite vaš Instagram, Twitter, YouTube, Instagram i ostalo, i onda pre toga imate mnoge dokumente da ispunite, agreements-e i ostalo. Tako da, ko će? A eto, ja ću. U svakom slučaju, možete mi se javiti, ne znam, na Instagramu, gdje god. Najbolje live-u kad sam live, jer onda najbolje mogu da primetim, ili normalno e-mailom. Pa ko ne razume, hoće, može da se javi Esat, mama sa Esat. Njemu sam ponudio i više nešto. Vidite, vrlo malo je potrebno. Temelji, osnove su nekad samo potrebni da nešto može da napreduje. Pa čak i ako ne napreduje, da radi kako je radilo dok ne dođe vreme da radi bolje. Tako da, ako ne bude nekog porasta, definitivno će biti nečega. Uz
sad pričamo ovako, svemu, znači, ako sakupite 1000 savova, ne znate kako da, šta dalje, kako da namestite Google Sense account, kako da ovo, kako da ono, drage volje će vam pomoći i objasniti šta to ima da se objasni. Nebitno na situaciju, verujem da sam stekao kroz ovo vreme na ova dva kanala određeni nivo iskustva koji mogu da ono raspolažem sa i pomognem ljudima koji imaju koji su tek stigli do 1000 subscribe-ova i sad razmišljaju o načinima kako da zarade jer neki me pitaju kako da zaradim sad novac na YouTube-u kad sam sakupio 1000 subova, kako da uključim monetizaciju, da li ima poreza, da li ovo, da li ono. I dok znam na primjer, odgovore na sve to i kako da se reši. Pomogao sam dosta njima, ali hajde još. Esatu, a takođe, Esate, ako budeš gledao ovaj video, javi se bre više, čekam te. Ne znam gde si. Mogli bi to uraditi. Verujem da... ne znam ni... da ne znam ni 10% toga. Ali definitivno nešto znam da znam. Tako da nešto bar mogu da vam pomognem. U tom slučaju, čuli ste sve što sam rekao, pa ko želi neka izvoli. Leđa su me prošla, ne znam kako je. I to je to. Ništa, teo sam da budem što ozbiljniji i što razumljiviji, što razumniji za sve koji gledaju. I to je to. Dole ću ostaviti link od Discorda, jer preko Discorda se mora šerati screen i onda govoriti šta se radi i svašta nešto drugo. Relativno, sad ću vam kažem iskreno. Ako mislite da čim sakupite 1000 subova zaradit ćete neke pare na YouTube-u, jako teško. Zašto? Zato što nema veliki protok pregleda i nemate neku osnovu, bazu, da ne znam kako da objasnim to, da sad idu neke reklame ove i one i na kraju ono, postoji svašta još tu nešto. Tako da, kroz neki period shvatio sam da je moguće i ono mislim da mogu učiniti nešto za svakog jednog koji ima bar neću pričati više o tome ovde, ali svako ko ono na primjer ima 50-100 pregleda mogu da vam garantujem da ćete zaraditi novac. Tako da ne znam, javite se u vezi sa kodom i ako vam treba ostala pomoć što se tiče YouTube monetizacije, Fortnite supporta, kreator koda i nečega ostalog, ako mogu pomoći. 5M, to je druga tema i... pa i nije, ono, fali 3 dolara još za hosting, to je to, možemo da počnemo. Ja vas sada sve pozdravljam, nadam se da ću pomoći nekom i da će biti zadovoljan. Ili bar videti, imati u vidu šta je sve moguće. Želim vam lep ostatak dana i vidimo se kasnije u live-u. Baš sam se naspao, jebote led. I... nije napolje nešto sunčano, ali lepo vreme, ne duva vetar kao što je duvao. Baš je lepo. Ono, kada je sunce, lepo ti je, pa dođe ono, nema sunca, ružno ti je. Pa onda dođe vetar, ono još gore, pa prestane vetar, pa ono samo tmurno je, dobro je, ajde. Valjda će biti sutra sunce. Da. Šta sam još možda hteo reći? Mislim da je to to. Vidimo se, čujemo se. Discord dole u opis, pa uđite da pričamo i to. Čekaj, čekaj. BC,
Kaže da nije hteo jedan jer je malo, pet jer je puno, al tri je taman. Jebi ga, sve si zajebao, zbog tebe Leo mi fali još $3, ali nema veze. To je to, ćao i javite se ako mogu pomoći.